Mađarski premijer Viktor Orban izjavio je danas da države moraju da nabave što pre i što više vakcina, bez obzira na to da li one dolaze sa istoka ili zapada. On je u intervju za nemački portal Focus online povodom odluke Mađarske da kupi rusku vakcinu Sputnik V rekao da je u pandemiji posao političara da preuzme odgovornost i zaštiti zdravlje i živote građana. Zato što oni koji kupe vreme mogu da spase živote i povrate slobodu, rekao je on. Naglasio je da nema istočnih ili zapadnih vakcina, već samo dobrih ili loših. Orban je rekao da se nabavka vakcina i napeti odnos između EU i Rusije mogu gledati kao odvojeno pitanje. Naglasio je da je ljudski život i zaštita zdravlja iznad političkih razmatranja. Orban je dodao da je neodgovorno politizovati nabavku vakcina i dozvoliti ljudima da umru i ograničiti im slobodu samo zato što neko ima zamerke na neku zemlju gde se ona proizvodi. Objektivno gledano, jasno je da istočni deo Evrope razvio kulturu vakcinacije tokom komunističke ere, što je dovelo da se u istočnoj Evropi iskoreni virus mnogo pre nego u zapadnoj, gde ruska vakcina nije prihvaćena iz ideoloških razloga, rekao je Orban. Povodom centralizovanog programa nabavke vakcina u EU, Orban je rekao da je jasno da je to bila pogrešna odluka. Sjedinjene Američke Države, Britanija, Izrael, a čak i Srbija daleko prednjače ispred nas država članica EU, rekao je Orban i dodao da je sada i prekasno da se promeni taj kurs.